da, sada kada sam stvarila taj san, znači da postanem broj jedan, želim da se zadržim na toj poziciji što duže. Sada je borba veoma neizvesna, dosta igrača da se tu blizu i par mečeva može da odluči, ali za tu poziciju, ali ja ću dati svoj maksimum i zaista bih volela da jako dugo budem na toj poziciji. Šta ste nam govorili? Ne možeš, molim te, da pobediš na damu? Šljaci? Ne. Šljaci ne. Ne možeš bar na travi? Na Wimbledonu? Na travi mogu da probam da zmijam gdje na travi. Jooo, je majko moja. Ništa, onda ću morati ja. Ili no, dobro, važi. E, još jedno pitanje.